Pokki peli passilelle. Ajmo malo opet s Marijevi. Oj Mariju, druže stari, što si bio poznat ti po kari. Wonder Set, da, da. Viš, dobro je moj mutacu, latencija nije mnogo velika. Ma ne seri da je snowing, jevi ga. Opa sine, sačio si nebe majke, jevi ga. Dobre sine bre, kita cveća legende i to pogled. Dođite lebac, mi jebem u pičicu, ja ružujem. Dobre, sine, bre. Ej, jede karu! Čak se vratimo dole sad legende. Ne! Jao lebac ti jebem! Preba me opet ovo govno malečko. Dobro, bar sam checkpoint dobio. Ček ću se vratiti me i masu. To! To mi je trebalo! To sam čekao, legende! Ajde u kurac jebige. Dobro, tu mi je to, idem, ovamo se vratim da skupim još ovu jednu. Što bila? A da, za ovaj mini voj, definitivno treba ova moć. Legende. Torim te na kurcu. Čekaj, kako onda? Mora se mi malo ovamo, bre. Eno ga, nisam video, to je to. Idemo dalje. Dobro je ova moć za skakanje, sviđa mi se. Da li će, samo me zanima da li će u sljedećim nivoima da imamo mogućnost da se, na primjer, iskoristi. Recimo više moći istovremeno. Previše pljeskavice da, nagujio se kao slonče. Ali, naš čovjek, moj batac. Jete karo lebac tebem! Treba sam ostavimo nije da razbuše ovo, jaaa! Da li da pusti me ubio? Da li da pusti me ubio, ajde! Neći ovi su kupali tu. Ajće me ubije neko je bem gada. Pređemo ovo kurec. Ajde, prijebite me, ajde. Da, da. Hehehehe.
Lele, sad nemam ništa li jedna. Dobar, imam bar pečuk. Ne! Jaj! Čekaj, neka fora ima ovdje. Mislim da ga mora restartujem da uzem drugu ono moći. Evo ga, evo ga, dobre! Dobre, sirive! Ne, jede karo! Jao! Oh! Znači su ne strane. Ne, jedi karo lebac tebem, jao! Čak će mu ubio ovaj kurc. I ovaj pedraš, torim te na kurci, jebi ga. Joga. Dobro je, sine. Čak se vratim negde da imam da uzem neke pečurke, neke kurci, nešto je bilo. Tu nešto više izgleda. Da, ovaj tamo leti za ono, nemam. Daj da pređem dok me ne ubiju jevi. Dok me ne cepaju legende. A ovamo? Tamo je bilo ono, nema. Oh, dobre. Dobre, legende. Oh, dojac. Dobre, dva Wonder Seeda. Vrh. Bacite legende, like, podržite stream jednim lajkom, zapratite kanal ako ne pratite, ako volite Nintendo igre.